mamino. Kako divno izgleda. A vraga. Pokojnik je bio nešto manji. Ede, ne govori tako. To je smoking mog brata, stric ti je živ i zdrav. Jeste, zato moj stric nije filozof kao njegov brat. Zato ima smoking i sve što ide u sto. Možeš da ceniš svog oca, iako je filozofa, stricu da budeš zahvalan. Ej, Čale, ti znaš da ja tebe cenim? Znam, sine, znam. Ja stricu bi bio još zahvalniji kada bi mi dao jedan od svojih auta. Da ne dođem pešaka na maturski. Ne preteruj. Čale, što mu ne telefoniraš da mi da džip? Ne budalio, čuješ ti njega što priča? Pa molim te, Čale. Pa jedna je fora ako pokupim ribu gitarom i pojem se u njemu pred metropom, a sasvim je druga fora ako to obavim pešak. Jeste filozofe, sasvim je druga fora. E, ajte, vi ćeš hoći ti rejti. Halo? Deverevo brat hoće da te čuje. Aha. Halo? Šta je, Burazeru? Jel ne valja smoking? Dobar je, nego... Opet nemate love. Ajde, kaži koliko. Nije to, čekaj. Miki kaže da bi bila mnogo veća ova... Fora. Fora ako bi se pojavio na maturskom balu u tvom džipu, nego da ode tamo... Pešaka. Pešaka. Pa da znaš da je u pravu. Ajde, daj mi ga. Alo, Striko. Dobroveče. Jeli da te pitam, jel imaš ti vodački ispit? Imam dozvolu, naravno. Dobro, šaljem ti džip, ali da ga paziš. Jel, ništa, ne brini, Striko, mnogo sam ti zahvalan. U redu, lepo se provedu. Nemoj, što si takav? Po ovaj dan treba da pamtim čitavog života. Valjda se ti sećaš svojih maturskih dana. Kako da se ne seća kad me tadi smotao? Pričaj, kako te je prepao? Odjednom, znali smo se od malena i onda pred samu maturu... A na koju foru te je smotao? Pa na aforizme. Na aforizme. Da, mi danas živimo od toga što on tu i tamo objavi po koji aforizam. Da, sin, ali po koju knjigu. Bile su to lepe 60. Ove noći duboke, da me uvedu, slomljena srca. Kude ćeš, filozof? Idem ekspediciju na ženski pol. Što piliš u mene? Odmaram oči. Imaš dosta hlorofila. Pričaš ko ješta. Da, misliš lupam. Lupaš. Ne, to moje srce lupa za tobom, ja te samo prenosim. Šta ti je, filozofe, znamo se od malena. Da, misliš, znamo se od malih nogu, da. Samo zamisli ja na tvoje noge, evo do sad uopšte nisam obraćao pažnju. Pred moje noge prosipao je biser od aforizama. Znaš li kako mi izjavio ljubav? Ženo, to se ne priča. Što? Pa mi smo naši. Reci mi, molim. Kako Tanjug javlja, ja te volim. E, pa ja te njegove fore znam. Pa naravno, kad je njih uspao da unovči. Sedi da ti pričam o našoj maturi kako sam osvojio tvoju majku. Sedi, sedi. Glavni suparnik mi je bio moj rođeni brat. Stric. Da. Birala si između Lobana i filozofa. Čestitam ti na izboru. E, izvini, stigao mi šofer. Šta? Šta? Ključi da vas. Hvala. Yes! Alo, budi dole za 5 minuta. Važi, ćao. Ajde, lijepo se provedi. Ćao. Šta je, Mihajl? A? Ti si se rasentimentalisao, a? Aha. Samo umrat. Ne, nešto sam te... Počekaj, stani. U meni se vodila borba da li da ti priđem ili ne. Ti si pobedila.
ja ti čestitam. Samo sam hteo da čestitam. Ste videli Čikaradenko? To su slomljena srca. Koja su mene volela, koja su mene želela. Od kako postoji ova gimnazija, na ovim šipkama sede samo maturanti. Tradicija, bato. Još dve nedelje i vaše je gotovo. Ljudi, ostale su im samo dve nedelje. Dve nedelje? Bog je za 7 dana stvorio svet, šta bismo mi mogli da uradimo za dve nedelje? Eno, recimo, profesor Dragićević ode u Pariz. Ajde, vuci filozofe da vidimo ko će s njim na kleku. Ja ne. Sve generacije radi isto. Tradicija, Čikaradenko, tradicija. Ajde, Bogu. Ma ne smijem ja, Izrao. Kakav si. Maleš, vuci, zvonit će dok nađem drugo. Ne zovi me Maleš Zvizne, mislim sam rekao. Čim mi neko kaže Maleš Zvizne? Čedomire. Pa, gospoda, profesor Dragićević vas čeka. Ja nemam ni kinte. Nije. Filozofe, evo tvog burazira, da i uvijek ima kinte. Burazirov, da sam li garav po licu? Nisim se. Dan, devojke, kako je? Dobro. Da mi se dopada Vespa? Da, super je. Pa mogli bi posle malo da, da, se provozamo. Da, pa časa. Ide! Budi spreman! Jesam! Jesam, jeste mi slikali? Jesmo, pužu! Bebondo, da platim! Moment. Zdravo, Belmondo. Dve klekovače. Dve kleke. Servus, profesore. Kažem servus, profesore. Neću otići odavde, a da vas ne pozdravim. Ne vidiš da razgovaram sa prijateljem. Pa to si ti, Burazir. Pa nisam te odmah prepoznao, izvini, molim te. Servus, kako si, šta radi? Hoće popiješ nešto? Belmondo, daj dva rubina ovde. Kako sam? Nisam nikad. Nešto me probaj da ugrudim. Da, vinjaka. Hvala. Šta je, ne ide ti, a? Ajde, dobro, popiću tvoje, nema problema. Ajde, žuri. Ko plaća ove vinjake? Ne, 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 Burazir, nemoj ti mene da vređaš. Ne, ne, ovo ja plaćam, ovo je moja tura, ja je. Dobro, ne želim. Platit ću ja da se ova dvojica ne svađaju, evo, Belmondo. Molim. Zdravo, Burazaru. Belmondo, je li to zvonilo za čas? Jeste. Profesor, izvinite, molim vas vaš mantil. A, da. Viđenja. Skoračim! Raskorak! Razgibavanje! I levo, desno, tri, četiri, napred, nazad, tri, četiri, izađi iz klupe ko Heza. Levo, dva, desno, četiri. Treka, igre, dobit ćemo ukor. Desno, četiri, idemo. Dva. Gospodine direktore. Kolega Dragićević, izvolite. Pa, kažem ja sebi jednu stvar. Možda bi bilo dobro da
da pre časova popijem jedan čaj. Da, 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 kao i uvek. Tako se vratim u Pariz. Kad tamo dva đaka. Da, kao i uvek dva maturanta. Ali pazite jednu stvar. Već nedeljama, kad god uđem u kafanu, eto dvojice novih. Ma, smirite se, kolega, smirite se. I to će prestati. A kad? Kad maturiraju. Kad im više ne bude zabranjen ulaz u kafanu. Vidim, poneli ste mantil. Da. Izgleda da će kiša. Ruke u vis! Više, više kruške beri! Šta te startujem pa da krenemo na duge stase? Beri, beri, što? Moj golube beli. Leva ruka, desna noga. Desna ruka, leva noga. Sagni se, dodirni pod. Dobro je. Šta te smrpalo? Izvini, ali grize me save što još nisam tvoj momak. Idemo sve na svoje mesta. Što stojite? Niste rekli. Opet niste rekli. Profesore, evo ja sam seo. Ti si Zlatan. Šta si rekao, Lozaniću? Rekao sam, opet niste rekli. Nisu više pričaš. Šta sam krivo, opet će me zviznuti maler. Opet advokatišeš, a? Nisam kriv. Ćuti, maleru. A nikad nisam kriv, samo me bije maler. Morat ćeš krug oko škole. Šta je bilo? Pa, profesore, mi iz tunela voze kasnije. Šta će s Arkadom? Tupa me ispustio na glavu. Radovo, su uspeli! Doneli ste lepu vest. Ali ko hoće da bude šampion, on mora još mnogo da radi. A ti hoćeš da budeš šampion. Jel' tako? Tako. Jel' tako? Tako. Šta čekaš ti? Da trčim po kazni dok mi drug slavi uspeh. Trči u njegovu slavu! Izvinite. Ajde ti za njim. Ja? Da u tvoju slavu. Dva kruga, jedan pa još jedan, ajde. Da utvrdiš pređeno gradivo. Ajde ti. Ko nema u glavi, ima u nogama. Ajde. Toliko imam u glavi da će mi otpasti noge. Još jedno trkaće grlo. Istrči grla, ta. Trčat ćeš koliko te grlo nosi. Idemo napolje. Možemo da se kladimo. Ja se kladim na mene. Oplavu presetu. Neću. Istrči Jankovićka. Profesore, zašto baš ja? Remećenje takmičarskog duha. Deč Mareću. Profesore, idem da trčim dva kruga oko škole. Trčeš pred rodu, Mareću, a ko trče pred rodu, on... Vuče kola. Trče dole i reci ostalima da čekaju dok sve ne isteram. Profesore, onda da idem i ja. Ne, ti ne ideš, Mareću, ne. Profesore, bio sam nevaljao i molim vas da i mene kaznite. Bogoljube, ti si mi još jedini pouzdan. Hvala vam, profesor. Evo, sijaš se ko pocikan cinkarošu. Kneževiću, šta ti misliš? Misliš da si jako pametan, a za sport si glup ko noć. Imam ja svoju disciplinu, profesor, ja trčim u širinu. Umni rad je ništa prema fizičkom. Profesore, umni rad je fizički neizdržan. Da se ošišaš, znaš! Nesmešno! Pazi! Pozor!
Odmor! Mašina! Nećeš! Daj tamo! Čekni! Ovo je odmor za učenike, ne za vas! Pažnja! Vincent! Luda kuća! Vincent, Vincent! Vincent, čekaj, stani, stani! Stani, stani! Šta je ti ovo za... Joj, Vincent! Joj, gubim dah! A mi daj veštačka disan, a? Opet se zanosiš! Aha! Prema tebi, vidi, vidi! Maturanti će nam otići, ali ovaj će ostati. A, pogledajte tek ove. E pa kolega, ja idem. Uviđenja. Uviđenja. Dajte ruku. Znate da to ne volim. Lečite se. Kolega, zvao sam vas zbog ekskurzije. Maturanti će krajem iduće nedelje na ekskurziju. Ne brinite, povešću ih. Oni su sada najgori. Laju i na zvezde. Znate vi mene? Ja što povedem, to i vratim. Čak i više, nikad manje. Ja pokupim i ono što drugi izgube. Da. Pa ne zovu vas uzalud. Profesor prirodnih lepota. Hvala vam. Ako me nadživite, na ovom grobu napišite on je i sada na ekskurziji. A nemojte tako. Živjet ćete. Opet promašaj. Upeklo sunce, pa ja da ga premestim u lan. Lepše će mu biti ovde. Nisam znao, kolega, da ste nabavili fiću. Zastavu, kolega. Dozvoli, ja sam uopšte i po prirodi mog posla. I mislim na predvojničku obuku. Patriota. Logično. Ako treba da idem pod auto, da idem, dozvoli, pod našu zastavu. Vidim i vožnju ste savladali. Usavršavam. Malo po gradu, a i po otvorenom putu. Ko sve kod nas ne predaje. Hvala Bogu da ste vi bar normalni. O, izvinite kolega, ne znam šta je ovo danas. Nemam običaj. Pripovedat. Muntati. Truntiti, radiomileviti, verbalizovati. Pregovarati, nagovarati, ugovarati, mrmljati, predavljati. Koleginice, dozvoli, mislio sam da je situacija izmakla kontroli. Ne, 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 kolega, pa govornu vežbu imam. Sedite. Vežba. Dozvoli, ne razumem. Nemoj mi džimrijati. Ti stano džangrizaš. Kako ti to? Ti to tako nagvaždaš, a ja mislim da tlapiš. U čemu je dozvoli reč? S mesta ću dozvoli referisati direktoru. Ne bih ti savjetao, jer ja mogu graknuti. Ja ću svedočiti. Dokle ćete se nadlajavati umjesto da sa devojkama čučorimo? Nisam godinama zalud iz njih izvlačila nepročitanu literaturu. Šta kažete, kolega? Koleginice, ne razumem. Ali dozvoli, šta ovi bulazne? Odlično, sinonim bulazati, to smo zaboravili. Mislim, dozvoli, šta ga tupe? Evo ga, ali ga tupe, tupe, da. Divno, kolega, divno. Kolega, hvala vam što ste nam se pridružili. Koleginice, molim te, dozvoli, ovu ćemo stvar na drugom mjestu razmotriti i prodiskutovati. I razmotriti, i prodiskutovati, sve su to sinonim. Jesi. Yes, divno, divno, dozvoli.
Dođite nam opet. Nisam je dobro osušila. Gavraniću, koje su filozofske poruke iz Kamijevog mita o Sizifu? Profesorka, pouka sigurno ima, ja u to ne sumnjam, ali ja nisam do njih došao. On trenira boks. Velika je nada naše škole. Boksovaće u Beogradu na reviji za dan pobede. Biće šampion. A? Gavraniću, jesi li ti čitao mit o Sizifu? Profesorka, ja sve verujem što ovaj naš filozof kaže. On kaže za tog Sizifa da je glupi manuelac. Miliću Gavraniću, to ti dobro? Zovite, profesorka, ja stojim iza toga da je Sizif glupi manuelac, jer da je taj malo mislio, mi se danas ne bi zamlaćivali sa njim kao valjačem. Ne samo mi, nego i svi svetski umovi. Eto, profesorka. Mihajlo, a u čemu bi on po tebi trebalo da razmišlja? O valjanju. O valjanju? On samo valja. Da, a da o tome samo malo misli, on bi jednom poravno vrh brda, pa kad ponovo izvaja taj kamen temeljac svake zaludnosti, da tu i ostane. I bogovi pitaju ko će duže izdržati, Sizif brdo ili kamen. Gavraniću, morat ćeš da proradiš mit o Sizifu. Hoću. Šta je bilo, filozofe? Šta je bilo? Jak miris. Osjećam jak miris jabuka. Na to miriše dikina kosa, šampon jabuka. Znam. Kažem ja, kad sam bio mali, uzme brat Koša da bije majku, ja mu kažem, sram te bilo, barabo jedna, ne bije se tako majka. E, daj cigare. I onda raspališ jedan krošek kojim uspavaš majku. Tako se znate. I uvatiš loše, ti kažeš mu, vidi barabo kako se bije majka. E, direktor, skloni cigare, skloni cigare, ljubi. Dobro večer, direktor, evo sad ćemo. Dobro večer. Dobro večer, nema još 10. Ne znaju šta će sa sobom. Oni su sad najopasniji. Kao psi prepuštanja slanca, laju i na zvezde. Filozofe! Idemo, kolega. Koju poru da priđemo onoj male? Koje male? Onoj sa onom. Vidi, obrati se njenoj drugarici, ozbiljno lice, ozbiljan glas. Kaži, ja se izvinjavam što vas uznemiravam na ulici, ali ja stvarno ne znam bolji način da se upoznam sa vašom drugaricom. Ajde, ponovim. Ja se izvinjavam što... Dublje, malo, dublje. Ja se izvinjavam što vam prilazim na ulici, ali stvarno ne znam bolji način da se upoznam sa vašom drugaricom. Tako, ajde. Tebi se sviđa desno, meni levo, priđi levo. Ajde. Izvinite što vas presrećem ovako na ulici, ali ne vidim bolji način da se upoznam sa vašom drugaricom. Izvinite što vas ovako presrećem. Ovo je Sanja. Jovan. Izvinite što vas ovako presrećem u ulici, ali ne znam bolji način kako da se upoznam sa vašom drugaricom. Sanja. Gordana. Ovo je Tamara. Gordana. Sram vas bilo prilaziti devojkama na ulici. Ne, ja se izvinjavam, ja znam da vi devojke ne volite da vam se prilazi na ulici. Svi sve priželjkujete prilazak u operi, ali vi devojke tamo ne idete, da? Pa šta lupaš, nema kod nas opere. Da, tačno. I šta onda nama preostaje? Ha? Izvinite što smo se upoznali. Danice! Devojko! Molim. Ti tako lepo izgledaš. Pa? Pa ako se još zaljubiš u mene.
i pri tome budeš vrlo uporna, ja neću imati kud. Ja ću morati da popustim. Razvero, hvala što si pravio društvo. Bravo, istrebe! Bravo, filozof! Bravo! Da. Evo ruke, legendar. Pa ćemo sada radimo. Otko znam. Što kaže direktor da lajemo na zvezdu. Ajde. Tri, četiri. Bravo ste, direktore. Oni laju i na zvezde. Kolega Božoviću, ja sam to mislio više onako figurativno. Profesore, dobit ću žuticu. Hoćeš da budeš šampion? Hoću. Pi! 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 Tupo! Pi! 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 Tupo! Profesore, a da ja pijem kod kuće, a? Odlično, treba da piješ i kod kuće. Sad 10 i na velikom odmoru još 10. To je odličan ritam. Evo, pi jaje, što ga koka daje. Pi! Tupo! Pi! Pi! Tupo! Pi! Pi! Tupo! Pi! Pi! Tupo! Pi! Pi, tupo, pi! Pi, tupo, pi! Profesore, evo pogledajte šta ja umem. Pi, tupo, pi! Evo, Profesore, ja gubim dah. Gavraniću, ovaj meč u Beogradu mi je, nam je jako važan. Razumaš? Razumeš. Kako ste, dragi kolega? Vi to meni radite namerno. Ma ne, ja to od srca. Pustite mi ruke, molim vas. Da ja krenem, bit će provala oblak. Ale, pa to na ku? Evo odmah, učite srpski, kolega, učite srpski. Evo samo zapišem čas, Bože, što je ovaj dnevnik neuredan, pa ja bih ovog razrednog starešinu strogo kazao. Dej, ko je? Lazar. Moj dnevnik. Ajde. Kolega, uzmite i moj šešir. Ne nosim šešir. Pa ne, kad ste već uzeli moj mantil, uzmite i moj šešir da se kompletirate. Opet vaš mantil. Svašta. Kolega, ovo je vaš mantil. Nemojte to. Molim se. Samo za profesore. Kolege! Kolege, pobogu, pa ko je napisao samo za profesore? Ponavljam, ko je ovo napisao? Ja sam napisao. Zašto? Pa kolega, ne vešaju se ovde profesori, već kaputi. Popravit ćemo. Može. I za kapu te. Pazite na jezik. Hoću. U zdravom telu. Zdrav duh. Uh. I jezik. Hoću. Da prođe. Zašto mi tako gledaš? Kako zašto? Ti si prirodna lepota moje zemlje, moram te gledati. Slušaj, prestani da me fiksiraš. Čekaj, izvini, stani tako, stani tako. Samo malo da se ogledam u tvojim očima. Samo. Filozofi, mi smo dva sveta. A ti nisi čula? Šta? Pa doći će do sudara sveta. Kad da? Ko će da pomiriše, a? Miriše na smrt. Ajde, pomiriše. Ha? Miriše na jaja. Znaš kako je uspomljuće sred... Jo, izvini, Piki, molim te, znaš, ja se užasno bojim svoje snage. Dinamit. Visoki napon. A tebe ću da čuvam od svih udvarača. Izjavljaš mi ljubav? Ne, samo ti skrećem pažnju na moje velike mogućnosti, a? Idi ovo, filozofe. Glavica kupusa, pazi njegov, ko jaje pronosak, šampion u spuštanju tegova.
Šta je tu, pa bučeš kao bik na kišu? Nekako će da sebe. O, mon dieu. Šta je bilo? Plašim se da uđem u četvrti dva. Molim. Lako je tebi. Meni je i ovo prva godina. Tek su mi 24. Samo da mi nije tog četvrtog dva. Ja mislim da su oni svi u tebe zaljubljeni. Bon chance. Amerikanci imaju Klea, a mi imamo mene! Izvinite. Samo francuski, Gavranik. Il pleu. Ševne ga mine. Molim? Ševne ga mine. On vas moli da ga pustite da uđe u učionicu. Kakav je to jezik? Molim vas. Donc, Gavranik? Il pleu. Asijevu. Danas ću vam govoriti o Voltaire. Imam li ja nešto na halini? Ne, ne, ne. Osim... Molim, Gavranik? Il pleu. Voltaire je za sebe rekao. Il faut être un prince, un clown, Marto, j'étais un clown. Da li mi je kosa u redu? U redu je, u redu je. Danice, imam prema tebi imperialističke namere, znaš. Što? Il pleu, to na našem jeziku znači pada kiša. Je li? Kaže mi sad to na francusku. J'ai des intentions. Un péril est avec toi. Je vais te conquérir. C'est tout. Déclaration d'amour. Je te stoppe, Danse. Il pleut. Il pleut. Može, men, men. Ne mogu ništa, dede. Lažeš, ne mogu, znamo da obožavaš baklava. Ne mogu. Bak traži kalorije. U slatkom ih je najviše. Ne mogu ništa, dede. Ajde. Neću! Ajde! Neću! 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 Dobit ćeš od svake drugarice po šampitu i od svakog druga po baklavu. Ne mogu, ljudi, stvarno. Možeš, moraš! Nisi ti vjerojatno toliko glupa da ti se ja ne sviđa, ha? Dobro, sigurno da nisam idealan. Ja računam na tvoju maštu. Dugo, da bi meni odbio. Ma ne bi tebi odbio. Joj, ne bi meni bi. Ne bi ni tebi odnao. Ne bi ni tebi odnao. Znači, tupo nema problema, navali. Ajde. Ajde, pozdrav. Ići će lakše. Ajde. Male. Je te regarde, c'est la quelque chose me serre le cœur. Čuj, Danice, nedostaje ti garderoba za tako... prezred izraz na licu. Hvala.
ga! Moramo mu se naći! Čekaj, Danice, ma igram li? Samo se vrtiš, Mihajlo, igri na nekom drugom mjestu. Borazirov, opet da sađeš moje devojce. Evo ti zabijezmo. Ajde, uzmi sve, na. Ajmo. Puši, on zdravlje ruši. Danas vi nas propitujete. Ja ću vama objasniti. Objasni mi osnovni princip geometrijske progresije. Ajde probamo. Ti si kao profesor, a ja sam đak. I onda ti meni lepo objasniš osnovni princip geometrijske progresije. Teško, nemam značku. Onako, na stvarno? Stvarno. Zamislio sam. Ja, profesor. Vidjak. Izvoli. Neka učenik Jovan Slobenović ustane i neka mi objasni. Gradivo se mora znati. Neću tolerisati razne dosetke, razne izgovore. Evo ga ovaj. Ej, tvorci! Nemate na tim šipkama, a? To je zato što nepravilno ustajete. Ja ne ustajem, ja iskačem iz kreveta. Znamo to, pričali ste nam. Ti, znaš, visiš tu kol džigerica. Ja sam usavršio stil iskakanja. Gledaj vamo. Uvek iskačem iz kreveta, ulevo, sa što jačim odrazom. Sistemom kosohica s elementima vodoravnog skoka u bis. Evo ja skačem, profesor, i već mi struji krv. Da prostruji krv i drugim lenjim bubama. Ustaj gore! Spremi se! Evo i koleginica će sa nama. Raskorak! I! 1, 2, 3, 4, 2, 2, 3, 4. Opet, 2, 3, 4. Dobro, 2, 3, 4. Ko je zviždao? Ja sam zviždao. Dobro, šta je ovo? Prvo se tu umivate, pa onda mlatarate. Ovo je gradski trg, a ne stadion. U staroj Grčkoj se baš na ovakvim trgovima poklanjala pažnja telesnoj kulturi. E pa, idite u staru Grčku pa tamo mlatarajte. Znate vi ko sam ja? Znam. Pa? Ajde, raziđi se. Raskorak! Molim? Razgibavanje! I! 1, 2, 3, 4! 2, 3, 4! Opet! 2, 3, 4! Pazi! 2, 3, 4! Dve kletke za dva maturanta, molim. Belmondo! Zlote, stižem! Jeli, jesi vidio profesora Dragića? Ode negde malo pre. Jel nosio moj mantil? Kad ju pitaju o mantili, pojma nema. Kako nemaš pojma, to je... Sivi! Dobar dan, profesore. Dobar dan, dobar dan. Ne, pa nećete otići dok
ne popijemo piće zajedno. Sedi! Retkost je videti đake u kafani. Retkost. A to kod nas nije zabranjeno. Pa jeste. Jeste, zabranjeno. I šta ćemo sad? Šta ćemo sad? Dva. Ukora. Kleke. Kleke? I pivo? Jelen. No, onda. Dve klekoveče i jelen pivo. Jeli, stvarno misliš da liči na Bjornika? Absolutno. Stvarno? Dobro, profesore. Dobro, da, u redu. Češ ti meni u brdsku pešadiju, ja ti kažem. Pa mi nobacač na leđa, da te vidim uz Hadžibegovo brdo, a? E, profesore, ovamo ste krenuli. Znam ja gde sam krenuo. Ti pazi šta radiš. Profesore! Šta ćeš ti s tom gumenom igračkom? Daj to ono. Ovo je živ poskok, donesam ga za biološki kabinet. Ti si lud, nemam ja ništa s tobom. E! A? E, moj kutuze, šta je bilo? Šta je bilo? Upisujem čas. Ko je to uradio? Neka se taj s mesta javi, ili ću ići pod direktora, pa neko on onda ispituje. Pitam poslednji put. Jasno. Dobro, ajde sad kod direktora i sve mu objasni. Profesorka, ja sam to uradila. Ne verujte, je profesorka pokušao da me spase. Deso? Pa šta je to s vama? Profesorka, ja sam, ali on se svuda trpa. Ne, ja ne mogu, profesorka, dozvoliti da strada zbog slabosti prema meni. To je rad. Čuti. Danice? Ovo izgleda kao neumesna šala, ali to je moj maturski rad, Kosti. Gde ste tvoj maturski rad i oblačenje moje? Pa pogledajte, profesorka, je liči na mene. Dušo, kavaljerstvo se ne odbija tek tako. Znam, profesorica, ali kako ću da ga se otresem posle? Dobro, dobro, ajde sad sedite oboje i nađite načina da jedno drugom saopštite to što hoće. Ja, Danice, ti samo još malo mozga pa da me shvatiš, samo malo mozga. Šta hoćeš, Mihajlo? Kako šta hoću, hoću se uklopim u odabiranje vrsta, eto ti to. Ti si malo lud. Ja sam lud. Pa nećeš biti kostimografe, znaš? Nego? Bićeš keramičarka. Pravit ćeš me od blata. Kad tad? Šta to tamo šuška? Voskog profesora! Prvi je medicinski održanja pa mi se malo istrgao. Miš! Imam ga! Profesorka, jel vam treba za kabinet, a? Miša za kabinet biologije. Živog poskoka. Šta mu je? Buš. Dobar dan, profesorka. Dobar dan, profesorka. Dobar dan, profesorka. Dobar dan. Ne plus pa. Ne pada kiša. E, ne plus pa. Brav, gavranik. Hvala. Brav. Što je tu prvo? Slobenović, Knežević. O, pa mi se nismo videli. Od? Sinoć. Tako je. A je bilo ukora? Zbog sinoćnjeg. Pijančenje. Neće ni biti, jer
ja sam... Častio... A sad je red da... Vi meni vratite znanjem. Tako je. Šta ste vi ono sinoć... Pili. Klekovač. Hemijsku poreklo. Pa i ne bašte. To je geografsko poreklo. Hemijsko poreklo. Alkohol. Formula. Ne mogu da setim, profesor. A? Poreklo. Alkohola. Ja mislim da je grčkog porekla. Slabo misliš, a još slabije znaš. Ajde, Kneževiću. Objasni, Tupane. A ti? Tupane, slušaj. Klekovač je jedno od tekućih proizvoda namenjenih uživanju koji sadrži od 3 do 80% etil alkohola. Dobija se alkoholnim vrenjem iz biljnih sirovina koji sadrže šećer ili skrob. Treće, formula etil alkohola je C2H5OH. Četvrto pitanje, piše šta? Ime. Ime alkohol potiče od arapske reči al-kul, što znači prašak za bojenje očnih kapaka. Vidiš, Piki, s kojim se pred znanjem ide u kafanu. Čestitam, Kneževiću, ti samo posle časova možeš na piće, a ti, ako te još jednom budem video u kafani, bit ću te... Kao! Jau. Zamisli u Kozliću svog protivnika. To će ga samo u glavu, u oko. U nos, u bradu, u zube, u tuci ga. Razumeš? Razumem. Šta ćemo mi da radimo? Vi pomozite drugu i navijajte. Ti budi sudija. Ajde. Ajde. Uks! Ajde sad, ude! Aparka! Ajde! Ode ga na tome! Direktno se vajte! Jadan Kozlić, ja ću da navijam za Kozlić. Ej, gledaj u prolazu, prođi me se, molim te. Lepo je pored sebe videti lepu devojku. Zato se odavde neću pomaći. E, mi daješ reč? Dajem svoju reč. E, držim te za reč. Nemoj, drži ruke gore, ne spuštaj ruke! Udi ga, Jan! Buri ga! Gavriliću! Gavrilić! Dobro sam. Jeste videli? Video sam, odlično. Imamo ga! Ja, imamo ga, imam. Skini mi ga. Aha, evo. Napred. Napred. On je na času. Nek se javi. Bez humora, molim. Na času nije Milić Gavranić. On, znate, trenira boks i predstavljaće našu školu u ovoj plemenitoj veštini. I to mi je neka plemenitost. Bije se sa drugima. Dakću jedni na druge. Guraju se. Dodir oni znojavim telima, te dodir je odvratna stvar. Levo, pa desno. Pa kroše, direktno u čelo. Samo ga udaraj, sve vreme, uz petnju. Pobedni. Profesor, je li to neki novi sapun? Sumporni iz Rusije. Specijalni. Mesta, mesta. Danas ćemo govoriti o zaštiti od struje. Gde je struja najjača, reci ti? U dalekovodu. Tako je, u dalekovodu. A gde se dalekovod završava, opet ti? U trafostanici. Da bome, u trafostanici. Kod nas, vidite, ljudi ponajviše ginu od struje do i u trafostanici.
Eto, recimo, naša trafostanica nalazi se ispod nadvožnjaka. Ona je potpuno neobezbeđena. Prema tome, opasna. Zašto? Reci ti. Niste nam rekli šta je tako, ali jeste, ako vi kažete. Može se desiti da neko šetajući nadvožnjakom slučajno padne na dalekovod. Može i to, ali ima i drugi opasnosti. Naprimer, napije se čovjek i krene kući. Usput mu se normalno mokri, jel tako? Dođe do dalekovoda, e, tu smo. Naš čovjek, osobito muški deo populacije, smatra da je izvanredna atrakcija mokriti s nadvožnjaka. Jeste, mada mora se priznati, i jeste. I tako on počne da mokri pravo u dovod struje u trafo. Slana voda je, učili smo to, jedan od najboljih provodnika struje, jel tako? Ja. I šta biva? Biva to da sada struja njega povratno preko mokraće i one stvari... Koje stvari? One stvari ubije! Što si tako, Danice? Što si tako? Šta je tebi, Mihar? Šta sam ti? Šta ti kažem, nisi mi ništa, a koliko možeš da mi budeš, što ne možeš se. Da sanješ? Jel pišete? Ne sme se mokriti s nadvožnjaka, narod mokriti s nadvožnjaka, naročito ako je ispod trafostanica. To je princip zaštite. Pa sad, niti seckati. Mihar, ti si skroz izgubio. Jesam. Ti ako si pošten nalazač, zadrži me, za uma. Ti, Kneževiću i Jankovićeva, imi sigurno nešto o zaštiti od struje, je li tako? Pa da, jeste, profesore, naravno, samo Danica se plaši i ima neke rezerve. Da čujemo. Pa, ako se to pročuje, kaže ona, u naš kraj bi nagrnuli očajnici sa svih strana da običnim okrenjem svrše sa sobom, je tako? A ja se, profesor, iskreno bojim da će se među nama naći neki očajnik koji će zbog neuzvraćene ljubavi otići na taj nadvožnjak. Da. Gde ćete? Bežimo sa časa i ti ideš sa nama. Ne sme se bežati sa časova. Sme. Ne sme. Sme. Ne sme. Sme. Ne sme. Niste vi izmislili bežanje sa časova. Koliko je pametnih i učenih ljudi bežalo ovuda. Gde si, Bože? Gde si, Bože? Pusti ga! Dobro, pustiću. Lepi moj bata. Da znate, smučili ste mi se obojica. Ljubavni Adija. Pazi šta radiš. Ej, koliko je toga bilo ovde. Redar, ko nije na času? I redar je pobjegao. Dobro. E, nećemo tako. Historia est magistra vitae. Naučit će vas istorija pameti. Jedna stvar. Mislili ste da ću ja danas da ispitujem? Hteli ste da mi doskočite? Meni. Neće moći. Danica! Deco! Pa vi ste pobjegli sa časa! Šta radite ovde? Milić prorađuje Sidi, a mi mu pravimo društvo. Miliću! Miliću! Profesorka, pa zašto neće da se skotrlja? Pa profesorka, zašto neće da se skotrlja? Aaaa!
Roosevelt je rekao, ja sam spreman da ostanem u Teheranu sve dok je maršal Stalin. Onda se i Churchill izjasnio. Ako bi bilo neophodno, spreman sam da zauvek ostanem u Teheranu. Kolega, jeste li vi tamo vodili zapisnik? Samo jedna stvar. Pobjegli su. Kolega, nemam reči. Postupam po savesti. Za Boga, predajte praznoj učionici. A ne, ja sam hteo da ispitujem, ali nemam koga. Moram da predajem, nemam izbora. Ja svoj profesorski hleb zarađujem pošteno. Dobro, kolega Dragićeviću. Hajde. Dobar dan, profesore. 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 Deco, ipak učite istoriju. Ona je... Znamo, profesore. Učiteljica života. Magistra vites. Dobar dan, profesore. Dobar dan, profesore. Jedna stvar, profesore. Vi ste nama dragi. Uskoro se rastajemo, pa želimo da to znate. Jeste, profesore. Zašto bežite sa časova? Vam. Što ne kreće više? Ej, niste se baš pretrgli od ispreće. Zato, profesore, kad se vratite, bit će... Kad se vratimo kao šampioni, bit će vam krivo što ste nas ovako bedno ispratili. Vidimo se u ponedeljak! Nikako da te se okane, a? Neverovatno je uporan. Jel ti dosađuje? Ne znam, nastoji da bude duhovit, a ponekad mi je vrlo drag. Drag? Duhovit? Pa to je budala! Umeš ti da budeš duhovit, a? Ja? Ja mogu sve. Daj da čujem. Ajde. Samo da se setim. Dakle? Da se setim. Maleš. Daj glas. Slušaj ovo. Bolje patka na tacni, nego guska pod ruku, a? Ako ovo nije smešno, ja onda stvarno ne znam šta je smešno. I bolan, usamljen plovisar, slomljena srca, koja su žarko volela, koja su snažno kucala, i verno ljubav čuvala, more nosi duboko, Ko je poručio muziku? Mi. Idemo da dočekamo šampiona. Jeste naredio direktor. A mi imamo čas na debelom, dozvoli brdu. Ne, prvo da dočekamo šampiona, tako kaže direktor. Jedino ako vi ne kažete dobro. Drugačije. Dobro, u tom slučaju ja idem prvi. Vi ćete za mnom u dve vrste. Tako je, tako. A muzika za nama. Ja žurim. Pravac, železnička stanica. Tako, profesor, idemo. Šampiona triput, ura! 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 A gde je pobednik? Ko? Šampion. Ne znam, ja putujem inkognito. Samo malo. A Milić, gde je Milić? Esi tu po šampioni, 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 esi tu
je tupo. Dobio si nadgradnju na ovo. Ajde drugari, zezajte me pa da završimo s tim. Izvini tupa, ali prilika za to je tako dobro. Zatvori ti bata oči, a? Jeli, u kom salonu se šminkaš? Tupo, kud god pogledaš tebi sve plavkasto, a? Baš je romantično. Tupo. Kad te zvizno obavio si se astronomijom, to znam. Samo koliko dugo to mi... Da ti pospavljivo ili pevušio. Nadam se da je bio nežan. Tupa. Sve to je bila kamuflaža, tako, tupa se maskira. Maskira se tupa, a? Ćemo vežbati obezbeđenje magistralnog puta uz Debelo brdo. Ja ću da vozim, a vi ćete da budete tamo iza krivine i da mi mašete ako vidite da neko dolazi iz suprotnog pravca. Pa Kneževiću, šta pričaš ti dok ja objašnjavam? Pa ne znam, profesore, da li ovo vežba obezbeđenja puta ili vaša obuka u vožnji, eto to. Tebe zovu filozof, jeli? Da. Mogao bi ti da se ošišaš da te ne bi šišali tamo? Hoću. Obuka u vožnji svakog pojedinca pojačava borbenu gotovost našeg naroda. Tako je! Osim toga, dok vi meni budete mahali zastavicama, mi ćemo uvežbavati šta, drveni filozofe? Šifre ili tajno sporazumevanje. Tako je. Još se u starom Rimu Cezar rado izražavao u šiframa. Est bellum bellis, bellare quellis. Šta je to? To je Cezarova izreka koja se retko citira. Ne razumijem. Zaboravio sam, šta to beše? Lepo je ratovati s lepim devojkama. Marš u ćošak! Koji? Ej, tamo iz onog žbuna. To mi citiraš. Mlake Cezarove misli. Što si rekao? Dođoh, videh, pobedih. Aha, meni vidi. Dozvoli, vici. Ajde, vrati se. Bogoljube, podeli zastavice i rasporedi ih. Ne zevaj, koheza! Gledaj na put! Ej, ne proteži se! Daj znak za početak. Danice! Šta je, Mihajlo? Hteo bih neizmernu ljubav prema sebi da delim sa nekim. Jel? Preopterećena, profesore, može da podleti. A podlećeš ti meni ceo dan pod flyvaz. Čoveče, šta radite vi ovde? Nema ovde nikakvog prekršaja. Dozvoli, ja sam preduzeo opsežne mere bezbednosti. A blokirali ste saobraćaj. Kakav saobraćaj, vidite da nema saobraćaja. Pa naravno da nema, kada ste vi čitav sad blokirali put. Evo, čujete li? Ajde, penji se na. Ja sam profesor predvorničke obuke, Nenad Lazičić. Zvani Neša Kutuzov. Ajde. Slušaj ovamo, od ovog trenutka ste svi na ekskurziji. Sve što radite između sebe i govorite, to ja moram da znam. Pre ili posle. Koleginice, sad sam se ovog trenutka setio pesme jednog mog kolega iz Banja Luke, koji je napisao pesmu Patnja. Tko nije vodio djecu na Zagrebački velesajam, taj ne zna što je patnja.
Miloš! Ej, Burazderu, stani, ja ću! Burazderu! A? Budi dobar. Ne, ne razumem, što? Ako je ostaviš na miru, daću ti vezu. Važi. E, bato, mogao bi da nam poželiš srećan put. Jeli bre, put se pratilo iz nek reke. Čekaj, šta? Molim, nek reke. Kolega Stević je taj poraz teško primio. On je hteo preko noći da se proslavi. Kolega Božoviću, ja bih popričala sa njim, ali ne znam šta. Recite mu da je najvažnije učestvovati. Tako da mu kažem? Da. Evo, profesore, tražili ste me i ja se javim. Slušaj, bilo šta da se ovde desi, ti si mi odgovoran. I da mi javiš na vreme. Razumem, profesor. Spremali smo se, temelj. Znam. Ali, dragi kolega, važno je učestvovati. Ja sam se samo u jednom momentu otkrio. A on je tu iskoristio krajnje podlo. Maler, nemojte više otkrivati ni u krevetu. Kroz Bartine do zvezda, a? Samo je na trenutak spustio ruke. Ne vredi plakati. Ne. A ste videli kako izgleda kad brzi voz ulazi u tunel? E tako je bilo. A bežao se ispred vozova, bežao. A pravio se silnim. Tako mu je i bilo. U duhu masovne pesme Padaj silo, a? Maler! Odmah se izvini našem drugu Gavraniću! Izvini, Miliću. Okej. Okay. Baš si mi lep. Draži si mi ovakav, nego kao duvađija. Gde te boli? Tu. Tu. Još? Tu. Ja sam odgovoran i neću dozvoliti! Dobro, hoćemo li mi i dalje biti na ti ili ćemo da pređemo na poljupce? Neću dozvoliti, ništa ne predviđam! Tupa! Sad će Bačevci i Bačevački tunel! Nisi valjda lud? Jesam, trčat ću za tebe. Ne moraš! Hoću, ja ću s tobom. Brzi voz, Gavraniću, a ti se i dalje trkaš sa putničkim. Tu je tvoja greška. Profesore, ja nisam kriv. Milić, Gavranić i Jovan Slobenović. E, potukli se. Pa još gore, trkali se sa vozom kroz tunel. E? I voz je bio brži. Ne, oni su bili brži. O, hvala ti Bože, sve. Blago tebi. Zašto? A ti budućnost možeš sačekati iz skrštenih ruku. Na mojim leđima. Da presečem ospanost. Joj, izvinite, molim vas. Ovo će registrovati se iz Miološki zavod. Hajde, još malo, još malo. Idemo! Idemo! Svi na hodnik! Svi na hodnik! Nemi se! Nemi se!
se! Razgibavanje! I jedan, dva, tri, četiri, pazi, ruke, tri, četiri, lepo, dva, tri, četiri, evo ga, Beograd, Beograd, glavni grad! Dozvoli, Danice. Mihajlo, baš si zlata. Jel vidite, profesorka, već me koristi kao nakit. Dozvolite vaš. Mihajlo, stvarno je zlata. Milić Slobenović. Evo nas, profesor. Zašto vam kod mene u sobu? Lepa soba, profesor. Divan vam je pogled na poštu i železničku stanicu. Sedi. Za vas dvojicu danas nema ništa od Beograda zbog one trke sa vozom u Baćevcima. Ne, profesore! Tačno ovako, ovde su prepravili stari Sloveni, ovde u pravcu moje ruke. A sad, gledaj ovamo. Daj, sklonite ovo, gospodine, odavde. Profesore, to je Ivo Andrić. No, šta mi kažeš? Alo, molim vas, možete malo se pomerite samo. Ali stvarno... Možemo li zamoliti našeg Nobelovca da se slika sa maturantima iz provincije? Molim vas. Pa. Ja sam pročitao od vas mnoge knjige, recimo, kao na primjer ono... Pazi vamo! Ovo je knez Mihajlo, nacionalna i istorijska ličnost. A koja će ljubav biti istorijska, Danice, šta ti misli? Čuti već jednom. Meni je najlakše poljupcem zapušiti usta. Ajde, ajde ako smiješ. On više od 100 godina jaše u istom pravcu i na istom mjestu. Sila si dole, sila si dole! Šta je ovo? Kurzija? 10.000. Zašto? Za loše vođenje. Moli vas, ja sam prvak Srbije u vođenju ekskurzije. Pa ti imaj vino! Do polaska u bioskop! Ko hoće, slobodan je! Čekaj, maleru, evo ti pare. Ti će da kupiš karte za sve. Dobro. Profesore, dajte meni, ja sam jači ako je gužba, bolje ja. Čekaj, gde ćeš ti? Sa ostalima? Neću sa ostalima, imam sastanak. Ja imam zakazano. Zdravo! Gospodine, ispelo vam je ovo. Jao, hvala. Hvala. Pa ko kaže da danas je devojke nisu kavaljeri? Puno vam hvala. Ništa, ništa. Jesmo se mi već sreli. Ne, ja vas vidim prvi put. Oh, hvala Bogu, ja verujem sam u ljubav na prvi pogled. Čekajte. Zaprosio bih vas, ali je prosjačenje zabranjeno. Au, pa vi ste kratkovidi. Dozvolite da vam se približim. Zasenili ste me svojom lepotom. Molim vas. Prevedite me preko ulice. Čekaj, gde su karte? Kod mene su karte. Daj. Neka, uđite vi, ja ću na kraj. Da. Ajde. Požurite, počinje predstava. Karte. Tamo. Karte. Iza. Karte. Karte. Jedno. Karte. Hvala. Karte, molim vas, karte. Karte. Izvalite. A za ostale? Koje ostale? Ja sam sam. Zove što su ušli pre vas. A, ne poznajem. Čekaj bre, išli su ispred vas. Pa ne znam, ko sve danas ne ide ispred mene? Šta se desilo, majstre? Ma uđeš njih 30 bez karata. To su maturanti iz provincije. Grad je pun te mangluparije.
Uzmite. Molim vas. Profesor. Uzmite. Profesore, šta je ovo? Boka Kotorska, nevesta Jadrana. Maler! Kako tebe? Neki maler se desio, profesor Uzmević. Ma nije, ništa, kucao sam da ga budim i ništa. Ništa, kako ništa? Ništa se nije čulo, samo tajac, maler neki se desio. Idemo, idemo, moramo. Kolega Steviću! Kolega! Nisam pametan šta da... Znate šta, profesore? Ne traži se tu pamet, nego snaga. Profesore! Profesore! Šta mi? Profesore! Profesore! Treba naglo prekinuti pospanost. Garaniću, sad ga drži. Drži. Ovo će opet da primeni naglo razbuđivanje. Marina, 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 ti ne znaš da volim te ja. Marina, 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 ti ne znaš da volim te ja. E vidiš, ono tamo ti je perast. Ovo, evo, iza nas. To je gospa od Škrpjela, a tamo iza je Risa. Što ne gledaš? Pa nisam ja vada lepši od cele Boki. Ti si mi kao romantičan. Ja? Ha? Pa vidjeli su me kako zatvorenih očiju grlim jednu malu brezu. Ovako. Šta je onda bilo? Ja, pusti me, ja da sam i dobro stigao. A ona je tvoja silna ljubav? Pa ja sam toliko stidljiv da su meni devojke donosile cveće na sastanke. Šta? Stvarno. Gospa Škrpjela je prirodno ostrvo za koje je vezana legenda o nesretnoj ljubavi dvoje mladih koje je smrt rastavila. Šta radite vi tamo? Uđi unutra i spremi lične karte. Nemojte. Da, što me izvolite? Lične karte. Jesam rekao! Pao sam s nogu jureći vas po gradu. Hvala Bogu da ste živi, znali pa makar i ovde. Nemanje isprava, bahato ponašanje, ometanje organa u vršenju dužnosti. Da se javite direktoru svi do jednog. Jel jasno? Jasno. Alo? Ko je to? Ko? Profesor Božović mi je rekao da vam se javim. A ne, ne znam, nije mi rekao. Budi, bok s tamo. Danice, boli ti. Ko je sad opet? Alo? Nam je profesor rekao da se mi vama javimo. Dobro večer. Jovan Slobe.
Soba 42. Šta soba 42? Pa... Mislio sam da... Da pričamo se. To... E, jesi ti mislio nešto drugo? Ćuti, čuće nas profesor Božović. Tupo! Tupo, gde si Tupo? Tu si! Prijatelj, stani, smiri se. Znaš šta bi te molio? Znam, šta bi molio, idem. Stani, slušaj, od šafi sijalice. Koje? Ovo? Ovo je ovde, da. Pazi, to je dobro zbog atmosfere, dobro jako profa bane. Hajde! Jo, filozofe. Filozof hoće nešto s tobom da razgovara. Šta sad hoće? Pa ne znam. Gde ćeš? E, htio sam nešto da razgovaram. Slušaj, imam dečka, studira. A, pa, strašno. Kad ga vidiš, ti misliš na oblačilo se. Bolje da ne razgovaram. Da. Pa dobro da ne razgovaram. Ej. Gledao sam nebo. Iznad Himalaja. I? Imaš oči boj krova sveta. I? I? Dobro, ne snalazim se, Danice, pomozi mi. Ne mogu da nađem prave reči, ali vraški teška ukrštenica za mene. Ali pa ti se stidi. Ko? Ti znaš gde je Danica? Ne, zašto? Zašto ovde nema svetla? Oboje da se javite direktoru! Profesore, direktor se ljuti što ga zovemo. Ko je zvao direktora i kada? Pa večeras mi, vi ste rekli. Šta je rekao direktor? Ja bolje da ne govorim šta je meni rekao. Da. O Bože, pući. Če mi glava. Pa, kolege, kako je bilo na ekskurziji? O, vidim, ima ranjeni. Kolega Stević ima lakše potres mozga. Steviću? Sistemom kosog hica naglo prekidamo pospalnost. Mogli bi vi malo da prostruji krv? Vraćam se sa izviđanja. Kolega Steviću, tvoje razred 4.2. Nalazi se u bekstvu. Pa, jedna stvar, ja im nisam zaveo ocene, a danas je poslednji dan nastave. Ovo je opšte rasulo. Pa zar ne znate gde su? Dozvoli, ne znam. Pa, jedna stvar, ni ja. Jedna stvar, dozvoli. Danas u našem gradu igra zvezda. Zvezda? A udri Stameniću te prestoničke džulove! Ajde, sedi! Ajde. Šta ako je zvezda? Ima da im damo tri komada! Karta, ljudi! Šta radite? Daj, nemoj da se guraš! Izvinite, profesor. Niste mi se nadali. Nismo. Pobegli ste, ja nisam zaključio ocene. Naši teraju na levu stranu. Da. Sve vi znate, samo istoriju ne znate. Znamo, profesoru. Baci pištaljku! Pa, stvarno, profesor. To ćemo sad da vidimo.
Redar, ko nije na času? Šta si vezao noge u mašu, pšutina? Profesore, nisu tu Mihajlo Knežević i Danica Janković. Kad sam našao vas, naći ću i njih. Ode mu Ahilova tetiva. Vidi, ovaj se ne dire. Ahilova tetiva se zove po Ahilovoj peti. A odakle je to Ahilova peta? Profesore, on zna samo što je Ahilova brada. A pa Ahilova je peta kad neko ima ravan tabak. A beži iz ofsajda, pa profesore stalno ga hvataju. Budala. Eto zašto stari Grci nisu igrali fudbal. A ko je po tvojom mišljenju bio Ahil? Pa po mom mišljenju profesor Ahil je bio prvi junak u mitologiji koji imao ravan taban. Bio je veliki junak, ali imao ravan taban i zato su ga oborili. Da ti kažem jednu stvar, Miloš. Ja takvu glupost nisam čuo u svom životu. Boga mi, morat ću da ti upišem trojku. Ajde, Milena Kohezer, da čujemo Jesi čula vesti? Ne, šta? Kako Tanju javlja. Ja te volim. Divnu devojku imam, uvek smo zajedno mi. Znam da me voli ona, za nju postojim samo ja. Ali tog kobnog dana, kada sam čekao sam, druga devojka tuda prošla je, meni je zastao dan. Pa ajde da igram. Dobro, ali bez ruku. Ne može bez ruku. Osmetnula se i nestala ta. Bezbroj puta sam hteo još jednom da sretnem nju, samo još jednom da vidim čudnu devojku tu. Izgleda nema nade, vreme odnosi sve. Ipak često sad, skoro svaki dan, moram se setiti nje i još uvek pamtim. Imala je tužne oči, pamtim čudni pogled njen, osmetnula se i nestala ta. Thank you.
Znao sam. Jao, kad sam znao. Šta je bilo? Kako šta je bilo? Vidiš da je ogrebao tuđi džip. Nije tuđ, nego je stripi. To nije naša žena. Je li on to? Je li on to nju dovodi u našu kuću? Pa šta? Pa kako pa šta? Kako se usuđuje on? Našu ljubav registrovat će se Zmijološki zavod. Lupaš. To moje srce lupa za tobom, ja samo prenosim. Ti si priroda lepota moje zemlje, shvatiš? Ne. Vreme je da se ti pređemo na usne. Vidjet ćeš matorce. Što? Hajde da popričam. Znaš šta? Šta? Kako ja, Tanjuk, ja te volim. Bednik, svatava na moje fazone. To ti je današnja mladež. Jao, si jutro slušala? Ma nisam. Zašto? Kako Tanjuk javlja, ja te volim. Ti si moj ludi kamen spoticanja. Ostalo mi malo, sve bih hteo, a i sve mi smeta. Jednom mi sve tesno postalo, od odela do celoga sveta. U sve četiri imam svoju stranu, u beskraju misli mi se gnezde. U nebu se ogledam po danu, a uveče prolajem na zvezde.